Opa! Ti moja devojčica. Black Hot Chili Pepper. Sada ću da vam pokažem ukratko kako montiram i potom kreću kadrovi sa te svadbe. U pitanju su naši prijatelji, drugari. Marko Nikoliću sam radio svadbu, tako da ste vratno upućeni. To je Đani i Bokser. Ovoga puta ženio se Marko brat Miloš i oni su kao divni ljudi dozvolili da koristim moj materijal i onda sam došao na ideju da napravim jedan vlog vezan za srpsku svadbu. Daj se vara, da moj ujka nema para. Na vodicu ne vode, ure za šede. Nadijaku koji su zahvatile vodu. Nisam pitao mamu, mamu sve. Da. Ti zali vi, Dragana, sa slobodnom voljom stupate u brak sa prisutnim Milošem? Da. Da mi nijem pozor kad završiš. Thank you.
Ovaj dan za nas je tako poseban, na tebe cijeli život čeka. Kad pravi sam drugi, ja voliš ti me. Kad okolo se kurva mi zdravlje, zbog mene sa uvijek izgubiš. Dobrodošli, želeo bih da u svoje ime čestitam Milošu i Dragani veselje, svadbu, do godine, da se vidimo na rođenju, mom bratu Marku, koji je zaslužan što sam ja ovdje večeras. Molim vas jedan aplauz za Marka Nikolića, šampiona. Tako. Moje sine, moje sve. Alo, jeste čuli za Šaka Polomentu? Evo njegova kopija je stigla. Čekaj, malo, aj može aplauz za ovog velikog umetnika. Deši Saletoviću, deši Debra. Može aplauz za Adila Janom da se čuje malo jače, volim vas. Ako, brate, i za Adila i za Abira. Treba da se otpeva posle njega nešto. To je jedno, a drugo hipnotiše da peva. Treće, mladenci, mislim da vam je ovo bio poklon. Ne stvara nam i cirkus Andi, malo da napravimo atmosferu sad. A sada da vam otkrijem glavnog montažera.